Ono što me takođe brine jeste kad sam sinoć dobio informaciju da će Toplana, da se ne ponavljamo za sve ovo, želim puno uspeha Milutinu da uspe da nas izvede iz čorsoka u kome smo se našli. Kada sam počeo da računam koliko je to milijardu i po dinara, ja sam se zgranuo, nekoliko puta sam provjeravao da li sam dovoljno nula upisao i da nisam preterao u tome. Svako ko ovo radi mora da bude u čudu. Ono što je definitivno tačno jeste da ovaj kredit vraća grad Kruševac i svi građani Kruševca, a ne samo ovih 8400 ili 9100 korisnika Toplane. Svi oni koji žive u rubnim krajevima Kruševca će ovo da plaćaju. To plaća i ona iz Sezemče, iz Zebice, iz Konjuha, iz Kaonika, iz Žabara, Trebotina. Svi građani će ovaj dug koji smo sada rešili da pokrijemo, da plaćaju. I takođe, zabrinut sam time što je Vodovod dao garancije za ovaj kredit, založio je svoju imovinu, jako sam zabrinut kako nešto krene naopako. Vi hoćete da vidite da smo mi doneli odluku ili ćemo doneti odluku da dajemo 200 miliona, 400 miliona, kada krenete u obračun vidite da su to ogromne pare i da su to pare koje ćemo mi koristiti da 25 miliona dinara mesečno kredita vraćamo. Za milijardu i po kredit će nas na kraju koštati 351 milion više. Dakle, svaki građanin, svaki korisnik Toplane će dobiti, da kažem, na neki način 1700 eura da bi se ovi dugovi pokrili. Sve što možemo da uradimo jeste da možda na neki način pogledamo kako bi mogli da subvencionišemo one ljude koji žele da pređu na neki drugi vid grejanja. Možda bismo mogli kao grad da obezbedimo subvencije za nabavku kotlova na gaz. Možda geopolitička situacija nije dobra, ali je jedno od potencijalnih rešenja. I priključak i kotao na gaz i korišćenje postojeće infrastrukture u domovima je manje od 1700 eura. Zašto da plaćaju ljudi koji ne žive u krugu dvojke, kako koleginica reče? Zašto da svako od nas ima teret? Kada damo 200 miliona dinara za pomoć Toplani, to znači da smo svakom korisniku Toplane dali 200 eura. Svaki od njih nas košta toliko. U redu je, moramo da imamo, ali moramo da tražimo rešenja. Ako nismo sposobni da rešenja nađemo sami, postoje eksperti u Srbiji ili van nje. Ako možemo da plaćamo 200 miliona, možemo da platimo nekog ko je ekspert da dođe, sagleda situaciju i kaže šta nam je rešenje. Jedini pravi način na koji može da izađemo iz ovoga. Ja vam se zahvaljujem.